Ja, kad sam završio osnovnu školu, pošao sam, volio sam da budem fotograf. Međutim, nisam uspeo da nađem majstora kod koga bi učio zanat. S obzirom da mi je otac knjigovezac, brat mi je knjigovezac i onda sam odlučio bez razmišljanja da idem za knjigovezca. I u to moje vreme je postojala grafička škola koju nisam hteo da idem, jer sam smatrao da ću bolje kod privatnika naučiti zanat, kao što i jesam naučio, onoliko koliko mislim da, a svi kažu da sam dobar majstor, to je sad pitanje. U ono vreme kad sam počeo da se bavim samostalno, mnogo lakše, jer je i ta politička situacija bila drugačije u Titovo vreme. Bilo je mnogo lakše, mnogo više posla, bilo je dosta kolega privatnih knjigovezaca. Sada ne znam, ne mogu da se setim da li ima trećina od toga što je bilo. I ova omladina nema više od koga da nauči zanat. U Savamalu sam došao prošle godine, u oktobru mesecu, jer Savamala za mene ima neku dušu, svoju dušu, koja jeste stari kraj. Za nepunu godinu dana ja sam ovde dosta prijatelja i drugara stekao, i zanatlija, i trgovaca, i komšilu kao komšilu, tako da je kao da sam 100 godina.